te ljudi, ja vas ponovno u mom kanalu, sa vama je Kristijan i danas ćemo da vlogujemo malo. Aj. Sa mnom je moj kum. Yes. Tu je ljuti čips. Koka. Koka kola. Idemo. Ljudi, ja ću staviti pauzu pa kad stignu tamo moje drugove mi se vidimo. E, ljudi, evo nas. Tu je moj drug Svetin. Cumio! Stefan. Mihajlo, Miloš, svi su, stani, svi su na njegov kanal, on isto vloguje. Miloš Đorđević, kako nacrtati Kristijana Ronalda. Ne zovem se ljudi, stani, stani, ja ću kažem. Čuti, jebote. Evo ga, Miloš. Ne zovem se tako, nego te... A ništa, nisu čuli, obojica smo pričali. Evo, čutite. Svi su na njegov kanal. Miloš Đorđević, kako nacrtati Kristijana Ronaldo, on se ne zove tako. Ali mora tako da se kuca da bi se prenosla. Izaći će vam moja slika kao da držim u zvezdinom dresu sam i držim lak. Da, naravno da sam neko. Mi ćemo malo da vlog. Da, da, da. Koliko tebi vlog traje? 5 minuta već. U, mene minut, tek. Evo je majke. E, sad pozdrav svi. Evo ljudi, pozdrav za moju majku. Kako? Idemo. Nastavno. Ljudi, kad mi budemo stigli do neke krivine, blizve, ja ću... Čuti! Na parkour! Dobro, aj, čuti. A čuti, brate Mado, kad stignemo do neke male crkvice, odnosno brvnare, ja ću otpauzirati, ja ću sad staviti pauzu. I ljudi, evo ga, parkurista. Nismo stigli do krivine, ali ćemo sad. Ajde, sad skoči na drugo. Aj! Čuta, pristani! Jedi govno. I ljudi, tamo je krivina blizu, ja ću staviti pauzu da vlog ne bi trajao 5 sati. Ljudi, našli smo novčanik, pomeri mi. Da, neki plavi, vidite. Pomeri glavu! On silazi, glebaću u Coca-Cola. Lik silazi u trnje po novčanik, možda ima pare. Pa to mu sva poučio. Hoću ja. Stavit ću ljudi pausu, zato što ovo nije važno. Ćao. E, ljudi, evo ga. Stani, stani, stani. Evo ga, ljudi, novčanik. Izvuk, jesi se izboskulo? Možeš, milijon. Jesi sve ogrebao na tronje? Gledaj liku nešto. Si se ispalio oko kurac. Prazan, prazan, prazan. Je to Svetin tvoj? Ne, je strno. Ja sam dao dalje, tu dalje, bacio. Koji ste majmoni? I on se džabe sad izgrebao skoro. Jesi se izgrebao? Kuli me kurac, jesi sebe dušu uvajde. Fuj, matori. Ljudi, ja ću staviti pauzu, pa kad se popnemo malo na brdo, mi se vidimo. E, ljudi, evo nas, prolazimo. Krećemo sad na taj put. Moramo se dogovorimo kako će ko da vlogu. Ima i drugi. Ljudi, mi ćemo, mi obojica ćemo staviti pauzu i on, pa ćemo se dogovoriti ko će prvi, ko drugi, pa ko treći. Tako da ostavljamo pauzu. Ljudi, evo nas na pola puta. Mihajlo! Mihajlo! Jesi bacio metak, Munjo? Da, da. Što? Našli smo neki metak. Ne znam da smo snimio. Pogledat ću. Daj da pokažem. Ožalio se. Evo tu. Vidimo se. Idemo gore. Ljudi, ja ću staviti pauzu. Ljudi, ladno je pao. Nisam snimio, ali dobro. Ljudi, imamo još 50 metara. Jel? Ekipe! Dobro, imam 5 metara. Koji bre 5? Da su 20. Hoću ti znaš, gdje je ta lijeva? Dobro, ljudi, imamo 10 metara. Da se sad ne svađa. A pa dobro, do tog mesta. Da se popenjamo, imamo još 10. Ljudi, ja ću staviti pauzu, pa kad se popnemo, vidimo se. Ljudi, evo ga. On se izgrebao skroz. Sad ćemo da stignemo, malo ćemo da potrošimo. Ljudi, ja ću staviti pauzu. Moram stalno ostavljam pauze. Ljudi, stigli smo. Eno ga dole. Drug, naranđasti. Tamo je palaba. Evo ga, vloger. Vloger, kreće. Kreće, vloger. Evo ga. Ne ustrašuj Mihajlo. Grebe se
za sve. A ja, ljudi, pogledajte vi ovo. Vidite, ljudi, vam. Kako? Svuda ima drva. S njima vidi kako piše. Jedi go. Vidite, ljudi, gore. Ja tu za mene i tebe. Vidite, i dole ima. Ljudi, ja ću staviti pauzu, pa kad otručim blizu, da se vidi tamo dole, mi se vidi. Ljudi, pogledajte vi ovo. Pogledajte. Kolika je ova livada. Mi smo bili ovdje već jedan puta. Mi sad dolazimo do drugog vlogera. Vloger! Stižem. Lik spreman za kampovanje. O, kako cool je jastog, sad mi sad. Možete napraviti sebe više, može, ajde sad. Nice. Ninja kornjač. Veljko! Opet prekino, možeš da mi vidim. No, Veljko! Počeo si vlog, a? E, ljudi, svi sub na njegov kanal, kako se zoveš? Biće link u opisu njegovog kanala. I svi na Kristijana i Miloše. E, stani, stani. Ljudi, biće link u opisu mog kanala, da. Svi sub na moj kanal. Pozdrav za Miloša. Evo ga. I ovo, i onaj sam prekinuo. Može sve da. Evo je Svetin ovdje. Kalava. Ljudi, ja ću staviti pauzu malo. Da mi ne bi vlog trajao 5 sati. A, tako je. Stavit ću pauzu. Ljudi, evo nas. Brat me zvao. I prekinuo sam vlog. Pa ću spojiti ovo dva klipa. Nadam se da neće propasti. Ćao, Svetin. Ćosk. Evo ga. Sad ćemo mi malo da spavamo. Beži. Nešto imaš na svojim telefonu. Na kurac. Beži kurac, be. Joj, šta? A Svetin prvi počne. Ovo postavim svojim snadu. Zašto? Postavim telefon. Ljudi, ja ću sad dolegnem na sred livade i da... Eno je tamo planina jedna. Eno ga tamo, Kosmaj. Nadam se da je. Jest, ono je Kosmaj. E! Ja ono Kosmaj tamo, jest. Oko. Ljudi, to je Kosmaj, bio sam u pravu. Ljudi, vidite. Ajde, tamo. Eno ih oni. Iza mene ima isti. Opa! Ja ću... Kosma i drža je Kosovo! Kosovo! Jeste! Jeste! Kosovo je tamo! Jebi pa ja da smo mi pored Kosova, ja bi se ocelio što dalje. Ja se jebi celio za bi kašljiko jebo šifter dupa. Mihajlo kaže da je tamo Kosova. E, baš el budale. Ćao. Ko je lego na lika? Sad će, ajde fajt za vlog, za vlog. Vlog content. Evo ljudi. A ga je lik mazno. Svetim kad bi ga ti roknuo, ti bi ga ubio. A ja da mi Svetim Mihajlo ga udara, Svetim ne smo njega da pipne. A Svetim... A joj, kako je super. Ljudi, kad se mi budemo pomjerili sa mesta, mi se vidimo. Ljudi, mislim da se on lomi. A gledaj! Ali ne gurni, onako prstom kao. A? Prstom ne gurni. Ljudi, mislim da je lud. Ajde, kalabester! Evo ga! Teramo gore! Skrpio se drugi put! Ja mogu li od toga da dobijem copyright? Ljudi, ugasit ću za svaki slučaj copyright. To je, stavit ću pauzu. Ljudi, hoćeš breakdance? Ajde, malo, brate. Da se pohvališ malo ljudi, da svi pišu Munja car. Ljudi, sad svi hashtag Munja car u komentarima, stavljam srce. Ajde. Na rukama. Na rukama. I Miša car. I Miša car. Dobro. I Veljko car. E, ljudi, hashtag carevi, to je to. I hashtag noob. Ajde.
Što još mjena? Ovako sad? Dobro. Ajde. Failo si. A ti je baš ovo bri den. Ali dobro. Ljudi, pišite da li je ovo breakdance. Ili ovo. Nikola, ba! Umre, kaleba! Ovo se poradi! Pa, umro. Ljudi, pauza. Ljudi, pa, sad će fight. Ajde! Ajde, fight, fight, fight! Pam, pam! Pa! Ja ga da na levim sam bio. Pa jebati nikad. Ajde još, Munja, još, fight, fight! Ne, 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 krećemo ovom video. Ljudi, pauza. Ljudi, sad će opet da se tuk. Liko, leti patika. Aaaa! Gledaj kako je stala, stani, stani! E, pa ne mogu. Gde je Lik? A Lik je tamo bio. Lik. A? Kristjana, uzumirao sam ti ruku bio. Gdje ti govna? Nema, evo! Aaaa, flip! Stani, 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 stani! Svetin, padni! Svetin! Ajde, ajde! Pam, pam! Wait, wait. Pam! Ne, ne, kući šta neka zove. Šta, jesi ti to isekao na prstu? Nisu učinu. Ljudi, pauza! Ljudi, evo nas nazad, ne znamo šta da radimo. Mislimo da ćemo možda čak i ići sad. Ne znam. Vidjet ćemo. To je bilo to što se tiče ovog klipa, mi se vidimo u sljedećem, i ako vam se svidao, to je od vloga, od ovog vloga, to je to, ako vam se svidao, lupite like, share, sharujte ovaj vlog, subscribeujte se na kanal i vidimo se u sljedećem klipu. E da, i zaboravio sam nešto da kažem, razlog zašto to nije bilo klipova, to je zato što je vrijeme bilo loše i mi se vidimo u sljedećem klipu.